das ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Super Smash Mobsa, ljudi, jej! Ovo je prva epizoda Super Smash Mobsa na mom kanalu, znači bit će baš dugo video što se... Kupujem prednjem možda za, pošto znate 100% ko je Ogi, e pa ja ću njemu, dogovorit ću se s njim, on ima onu karticu, dogovorit ću se sa njim da mi kupi premium, ja ću mu dati naravno pare. Znači kad mu bude da mi kupi, znači uplatit će pare na tu karticu. Dođu vam pošo, jel? Dobro, živ sam. Znači da ćemo ljudi samo karticu, kakvu bre karticu? Pare ću da mu dam. Sada ga volamo i opa. Gido. Vamo. Zašto mi se svaki put strelo čita kad ne treba? Ili čuje njega? Ne, on je mene rekao šteta, znači Ogiju ću dati pare i on će da uplati pare na njegovu klicu, ono Mastercard. Gde si pošo? Vidi ga konj. Okej. On li gore kamp? Taj lik gore kampa, ljudi moji. Me ti pogoditi džukjelo jedna. Ne. Ne fuckaj se. I da ljudi, izvinite što nisam stapove ova 4 dana. Gdje je lik? Nema lika. Dođe on. Dić. To bre, rekao sam ga. Ko je fora ovo? O daj bre, moram da ubijem ovog Slenderman. Slenderman! Što je snimao Steva, evo ga Slenderman. Ne! Dođi vamo. Oh fuck, sad će ovaj lik mene da rekta. Ubi ga, please, ne mene! Ubi ga, please. Ja ću ti dođem na clean up. Ne! A dobro, bit ću svejedno treći. Što se tiče prve partije Super Smash Mobsa, nisam tako loš. Možda budem i bio drugi. Sišao si konačno. Džukjelo jedna. Sad ću ja tebe da rektam. Nek se pofajtaju njih dvoje. Ako bi se oni uopšte pofajtali. Opa! Gdje si brate? Ne ljudi, rekta me lik. Ajde. Pitam se da li da sačekam. Ipak ne. Idemo ljudi partiju da ne bi čekali njih. Ili da ne bi vi čekali. Super Smash Mobs, znači samo malo da pričekamo. Znači on je moj premium, neki tamo hakovani i uskoro ću kupiti svoj premium i mi molim vas. Napišite mi u komentarima da li da pravim skin na osnovu one slike na YouTube-u ili da uzmem skin neki nađi. Da nađem neki skin da ga stavim. Biće možda prasijence malo. Malko prasijence! Da, koristim ljudi od marka KOF s teksturom, kao i na specijalu. Tekstura mi se mnogo sviđa, tako da sam morao da uzmem da snimam sa njom. I da, najvjerovatnije ću vam dati link da skinete texture pack. Izgleda da nećemo još krenuti. Ja igramo sa Endermanom, što je ekstra Enderman na ovoj teksturi, vidi ga. Na šta liči. Vidi ga Creeper, kao rebra. Ti mali. Kučka. Imamo slime. Pokok.
Vidi Iron Golema. Ekstremni Iron Golem. Iron Golem. Iron Golem. Nylon Golem. O, i zombie ekstra. Vidi ga. Vidi ga. Vidi ga, vidi ga. I Blaze je također ekstra. Gdje si Blaze? Ako koška. Ovca kad se smijeju. Dobro ljudi, krećemo ljudi. Znači, pravice, prasjence. Evo ga, Witch. Magma Cube. Kako se tako zove? Magma Cube. Ne znam kako se. Snowman. Kako? Au. Izvinite ljudi. Nešto mi ustima. Dođu vam ti. Tebe imam da rektam, znaš tebe. Dođi vamo. Vidi ga lik što bega. Sad sam ljudi navikao na onoga. Dođi vamo. Navikao sam na onog zombija. Što je ti kuće? Kuće! Šta je bilo? Džukac. Napadni ga. Napadni ga. Da li ću ga ubiti ljudi? Ne. Mislim da ga neću ubiti. Ne! Rekta me Džukela. Ima jedan lik koji kampa. Dođi vamo. Dođi vamo. Rekta ga moje malo prasjence. Ne! Ne me gađa ljudi moji, a palka. Dođi vamo. Dođi vamo te rektam. Šta je ovo, svi na mene idu? Kako bre ovo? Šta je ovo, Timo troje? Ne! Šta je bre ovo, ne mogu da ubijem ni jednog. Tako mi deluje. Ne, dođi se dva. Dosta. Ovi su timi onako, a nisu. Dođi. Vamo. Džukelo imaš da crkneš sada. Uosa! Uosa. Meni je zabagovalo totalno. Vidi ga ovaj konj. Alo? Konjino? Alo, kamper? Aha, rekta me ova Džukela. Mala Džukela, glupa. Dođi vamo, Džukelo, glupa. O bre. Ne mogu da je udarim, čovječ igra na 30 FPS-a, a stijan sa Frebs. Naravno da neću moći da je udarim. Ne! Kakav fej! Ljudi, ovaj skok ja imam na drugu partiju, nema ljudi stvarno koliko traje klip. Klip traje faktički minut, 3 možda minuta, mislim da traje 3 minuta, znači nisam siguran. Izvinite što nisam snimao ova 4 dana, nisam mogao. Zato što nisam nešto mogao da snimam, ne zbog škole, nego... Ajde ćemo budemo... Ko da budem? Ajde budem Blaze. Nisam mogao da snimam zbog toga što... Pokušali smo dakle da snimamo Hunger Games, ali nismo uspjeli. I da, rekao mi je Stevo da pravim jednog lika, pošto ga je prepoznao Stevo, on se zove Kefal MC. Znači, ako niste znali Kefal, u stvari, možda znate, ili već znate, otko znam, ne pratim, ja ste vi samo lajkujem klipove, ali ono, odgledam jedan i to je to. Pa gdje ste Iron Golems? Iron Golems su mi... What the fuck, kako me lik rekto? Kako me ovaj lik rekto?
Znači, rekao mi je Steva da pozdravim jednog lika pod imenom Stefan HD i ovim putem ga i pozdravljam. Pozdrav za tebe, Stefi. Nadam se da ćeš pogledati ovaj klip i da ćeš ga lajkovati. Znači, pozdrav za tebe. O, brate, ali me rektaju ovi. Kako me rektaju ovoliko ljudi, ja ne mogu da verujem. Znači, kao da imaju neki cheat. Bukvalno mi tako deluje. Vidi ovo i smaragdi. Smaragdi. A, mi ti rektaš? Da ti rektaš prasetino jedna. O, prase ima cheat. Ma, prase ima cheat. Dođi vam. O, rekta sam jednoga. Prase ima cheat. To je garant. Dođi vam. Ne. Opet ću ljudi da budem treći. Good luck for some noob. Mama! Zatvori mi vrata! Mama! Ok ljudi, nastavljamo, idemo na sljedeću partiju pošto smo crkli. Izvinite što sam morao da prekinem, ali šteta. Morao sam da odem do negde. I da ljudi, uskoro moram da kupim novi miš, zato što ovaj miš mi ništa ne valja. Ne valja mu ovaj levi klik. Nešto neće da radi. A i sjebao sam ruku na njega, polomio sam nokat. Iznutra sam ga sjebao, nešto čačkao i ono. Čačko i ja stavio negdje nokat da otvorim to i ja kad sam otvorio to nešto, ono, teo sam otvorim miš, teo sam vidim kakav je iznutra i to sam iz jednog, znači kako je miš, ima jedan tu i ja sam teo da ga otvorim, se zaglavilo i samo odjednom se odglavilo i meni je to tačno ušlo ispod nokta i tako me raskrvarilo, tako da moram da kupim novi. Pacu. Dođi vamo, tebe ću prvog da rektam. Dođi vamo. Bum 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 bum. Sad i nisu ljudi tako teški. Dođi vamo ti. Ne. Koji sam noob ljudi. Koji sam noobenzi, bukenzi. Rekao sam i tebi dečko. Evo ga ovaj. Dečec mali. A crko si. Aj, mrtav si. Ovaj dečko je mrtav. To je moj kill. That is mine kills. Ti si sad moj kill. Are you stand? You are my kill. Ti si moj kill. Ide. Gdje si? Aha, tu si. Ne! Dođi vamo, imam sad da te rektam. Sine, nenormalno ima da te rektam. Vidi ga ovaj. S me dok bijem. Iron Golem. 0 FPS-a sam ljudi bukvalno imao sada. Vasa! Ne! Jedini imam 3 života. Ne! A što je bio taj stup tu? Mogu se ovdje pobediti sa 3 života. Mislim da ćemo ljudi sada pobediti u ovoj posljednjoj partiji Super Smash Mobsa. Da, pobedit ćemo, garantujem. Jedva sam se izbavio. Vasa! Mislim da ćemo ljudi pobediti, zato što možemo pobedimo, nisu toliko jaki protivnici. Ojde više, crkni džukelo jedna. Crkni! S ovim mogu dajem lako i blok hit i tako ga palim. Dođi. Ne!
Možeš tamo, nećeš. Nećeš doći. Ne! Ti misliš da si mene ubio, a? Ne! Dobro, rekedovao sam ga. Ok, ljudi, mislim da ćemo sada da pobedimo, s ovim da će da se spava, Mada pobeđujemo 100%. Ali lik će sada me rekta, zato što sam ja low. Srca! I am low! Ne! Što sam rekao, ljudi, rektao me. Ali, pošto je on sada skinuo samo par hilta, on će sada da crkne. Dođe on. Ne! Kako? Kako? Koji sam noob? Ja, ljudi, koji sam noob, znači idemo ponovo na ovoj partiji da pobedimo. Znači, ne mogu da verujem, dobio je. Zbog frame dropa me dobio, ajde imam da budem ponovo Blaze. Znači, ljudi, ponovo imam da budem Blaze, da ga rekedujem. I onda da rekedujem, dečko sada. Da li je to tebi jasno? Jej. Da ću ga rekedujem. Znači, imam da te rekedujem. Balkan. Ima Balkanaca. Ima nego ti se čini da ih nema, znaš, čini ti se. Velika lepa mala zvijezda. Čija je ovo? Zvizde. Idemo, ljudi, sad ću da ih dobijem, sad ću ovog Balkanca na ovo da prebijem ko svinja masanđak. Nisam tu trebao da radim taj napad, ali okej, ja se nadam, ljudi, ćemo sad pobediti zato što ne želim da padnem onako kao malo preretardirano onako. Dođi ti, sad ću tebi da rekedim, dođi. Koliko ovaj dečko ovako igra, ne! Sada ću biti faktički ni treći, ljudi. Znači, ovo nije bila posljednja partija. Ovo je, ljudi, moj garant posljednja partija. Sad low, meni neverovatno frame-a. A ti ćeš da crkneš makar i ja crko. Kako se pope? Džukela jedna, jesam ga rekedao, jesam. A sad ću ovaj Enderman da me rekeduje. Malo da se shiftam, ljudi. Zato što nemam srcića za fight, a ne želim da crknem, samo da mi se ovaj ne spadne ovdje. Okej. Nema nikoga. Okej, samo vidimo hranu, to bi bilo ekstra. Koliko je lik, ne vidim. 36, 37. 40, okej, lik se odalje od mene. Pa, da li da se, ajde sad čekam još 2 srca da mi se dopune. Ali teško će da se dopune. Zato što nema ni hrane, da neće se dopuniti. Okej, makar ću mislim da budem treći. Dođi vamo da te rekedujem, majmune, jedan, dobre, idemo. Bit ću znači drugi. Zato što protiv ovog momka igram teško. Gdje si? Evo si. Ne! Znači sad je lik low. I onda ga dobijem. Sad vamo. Dođi sad vamo. Ne! Zaglavi se u njegovoj pauči. A dobro, ubio sam ga i skinuo mi samo jedno srce. Što je nije tako mnogo. Sad ćemo da će lik da se spona. Znači, gdje se bude spuno, evo ga. Ovo sad.